ništa, onda ćemo ići kod gustina, uvijek idemo na 4 decimale. Mislim da ti je to jako nismo. Da ostavimo bi meni mora odmah da očita. A ako bude malo više, pustit ćemo u čašu. Nije to ništa. Moramo da se nači da Da. A su ovo? 10-27. Onda i zimnijeg da mešaš. Dobro, oni se ništa. Vama će to biti sledeće godine. 10 puta. Da. Bićemo sledeće godine kao dobar dan. Analitički. Pretežno. Da vidiš, pojavljaju se ona, ali se gubi. Slobodno malo, to. Kružno. Koje je? 1, 2, 3, 4, 5, 8 ih ima. Kaže, Rodić, on je osmi ako ću njemu da daći. 11 pika. To sam onda rekla. Hoćeš neko da probam? Ali da su fini. Ali nisam ja.